Uvaženi koleginice i kolege narodni poslanici, otvaram prvu sednicu Odbora za spoljne poslove koju je sazvao predsednik Narodne skupštine u skladu sa članom 25 stav 1 Poslovnika. Podsećam vas da se o dnevnom redu za ovu sednicu ne glasa, s obzirom da je to utvrđen kao dnevni red unapred. Takođe, stavom 2 istog člana utvrđeno je da na prvoj sednici predsedava najstariji prisutni član odbora, pa je ova dužnost pripala meni danas, a ja sam profesor dr. Mitar Kovač sa liste Mi glas iz naroda. Molim da utvrdimo kvorum za rad, mislim da je ukupno 15 članova, što pruža mogućnost donošenja odluka. Za ovu sednicu određen je sledeći dnevni red. Pod 1. Izbor predsednika odbora za spoljne poslove. Pod 2. Izbor zamenika predsednika odbora za spoljne poslove. Prelazim sada na uvodni deo ovog prvog pitanja, odnosno prve tačke dnevnog reda. Ne bih ja da predlažem, zamolio bih neko od vas da predloži predsednika odbora za spoljne poslove. Otvaram diskusiju po ovoj tačci. Izvolite. Hvala. Moje ime je Biljana Pantić-Pilja iz Srpske napredne stranke. U skladu sa predloženim dnevnim redom predložila bi gospođu Marinu Raguš za predsednicu ovog odbora. Obrazložila bi to u jednoj dve rečenice, imajući u vidu bogato političko iskustvo gospođe Raguš, kao i njeno obrazovanje, pošto je isto završila Fakultet političkih nauka i ovo je tema kojom se dugo godina bavi. Takođe, gospođa Raguš je u prošlom sazivu i predsedavala nebrojeno puta ovim odborom. Dugogodišnji član je parlamenta i član ovog odbora i smatram da će pokazati svo svoje znanje na mestu predsednika ovog odbora i da ima dovoljno iskustva da vodi ovaj odbor u skladu sa našom državnom politikom, tako da iz tog razloga predlažem gospođu Marinu Raguš. Uključen. Molim vas da ste dizanje ruke, izjasnite ko je za da Marina Raguš bude izabrana za predsednika odbora. Jednoglasno. Koliko je prvo? 13 za. 12 za, 3 uzdržana. Ko je protiv? Ko je protiv, da vidimo sledeće. 1, 2, uzdržan, znači 13. Konstatujem da je 13 za glasalo da se Marina Raguš izabere za predsednika odbora. Ja ovim povodom i na ovaj način čestitam i ujedno dajem mogućnost da nastavi održavanje sednice po drugoj tačci dnevnog reda. Izvolite. Prvo da se zahvalim kolegama koje, posebno koleginici Pantić-Pilji, koja me je predložila. Nadam se da neću izneveriti poverenje. Zahvaljujem se svim kolegama koji su glasali za moj izbor i naravno kolegama koji su glasali protiv. Ono što nameravam dalje da uradim jeste pre prelaska na drugu tačku dnevnog reda samo nekoliko napomena, posebno za kolege koje su eventualno prvi put u ovom odboru za spoljne poslove, o njegovim nadležnostima neću da govorim, pretpostavljam da ste svi upoznati sa tim, ali ono što ja planiram da uradim jeste da u skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine bude vođena svaka sednica odbora za spoljne poslove. Nadam se politički korektnoj diskusiji. Svako će ovde naravno imati priliku da iznese svoj politički stav i nadam se da ćemo se u tom smislu međusobno uvažavati.
Jako je važno da svi ipak na pameti imamo, s obzirom da je reč o vrlo osetljivom odboru, našu državnu politiku, pogotovo u smislu geopolitičkih okolnosti u kojima se naša država nalazi. Za kolege iz opozicije, mi smo svi spremni, posebno ja, u tom kontekstu, kao što rekoh malo pre, za svaku vrstu političkog dogovora i svako onaj koji ima na pameti našu državnu politiku, podršku i nacionalnu politiku, podršku ovog odbora će imati. Ali da ne dužim, ovde je zaista i meni zaista na sreću i zadovoljstvo dosta kolega sa velikim dugim parlamentarnim iskustvom, ne moram da detaljišem, mlađim kolegama želim toplu dobrodošlicu u ovaj odbor, svi smo tu da vam pomognemo, uvodimo određene novine u rad ovog odbora, ali tokom vremena ćete moći da se upoznate sa tim novinama. Sada bih prešla na drugu tačku dnevnog reda, to je izbor zamenika predsednika odbora za spoljne poslove. U skladu sa političkim dogovorom na konsultacijama predlažem da narodni poslanik Stefan Krkobabić bude izabran za zamenika predsednika odbora za spoljne poslove. Pre glasanja otvaram diskusiju. Da li se neko od kolega javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda? Izvolite. S obzirom da se niko ne javlja za reč, predlažem da glasamo podizanjem ruku. Ko je za izbor Stefana Krkobabića za zamenika predsednika odbora za spoljne poslove? Konstatujem da je 12 članova odbora za spoljne poslove za predlog Stefana Krkobabića za zamenika predsednika odbora. Ko je protiv? Nema. Uzdržani? Nema. To je to. Pre zaključenja ove konstitutivne sednice želim da vas obavestim da je prva naredna sednica, s obzirom da imamo do ovog konstituisanja oko 10 ambasadora koji bi trebalo da izlože teze na odboru za spoljne poslove, koji čekaju samo to da bi mogli da odu na svoje diplomatske dužnosti. Obaveštavam vas da ćemo u petak u 13 časova imati sednicu, prvu narednu sednicu odbora za spoljne poslove. Još jedna novina, sve naredne sednice od sledećeg pa nadalje biće u Kralja Milana u plavom salonu. Bićete obavešteni na vreme, ali čisto da znate da organizujete svoje vreme. Druga sednica, odnosno treća po redu, biće u ponedeljak, opet Kralja Milana, plavi salon. Znači sve sednice će od sada pa nadalje odbora za spoljne poslove biti u Kralja Milana. Drage kolege, hvala vam što ste prisustvovali konstitutivnoj sednici odbora za spoljne poslove i svima želim zaista uspešan, srećan i konstruktivni rad. Hvala još jednom.